razlog našeg današnjeg viđenja je da damo informaciju našim građanima šta je plan i šta je predlog Ministarstva zdravlja za 24.12. to je nedelja, od 8 do 16 sati u prostorijama opšte bolnice Pirot. Po prvi put bit će rađeni oftalmološki pregledi. Lekari opšte bolnice Pirot, kako ih naše ljude zovu, očni lekari, odnosno oftalmolozi, radit će oftalmološke preglede koji će obuhvatati biomikroskopski pregled, pregled očnog dna i merenje očnog pritiska. U toku ovog pregleda neće biti rađena dioptrija, određivanje dioptrije, jer je to procedura koja je zahtevna i traži više vremena. Ukoliko bi ljudi radili, lekari, tu taj pregled, mali broj ljudi bi bio pregledan, a oni u svakodnevnom radu ambulante mogu da zakažu preglede i da odrede dioptriju. U ostalom, određivanje dioptrije nije nešto što je akutno i nešto što je hitno, to je nešto što može da sačeka. Veće prednost je da se vide one stvari koje mi ne primetimo. A zato će oni da iskoriste svoje mikroskope, pregledat će očna dna koje mogu da daju razne informacije što se tiče pre svega i oka, ali i centralnog nervnog sistema i uradit će merenje očnog pritiska koji je, da tako kažem, tajni ubica vida, jer jednostavno ljudi neke tegobe nemaju, a kad se desi da primete neke probleme, onda bude možda i kasno. Tako da će to biti novina, radit će sva tri lekara, jer trenutno opšte bolnice Pirot toliko lekara ima. Oni su ljudi napravili raspored u prostorijama ambulante očnog odeljenja, bit će obavljeni pregledi uz asistenciju njihovih sestara.